Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Danas je rođendan našoj zvezdi, najlepšoj i najboljoj Lontini. Hvala. Outfit. Šta ste obukli? Wow. Divna je na strane nogu. Divno. Koliko godina slavite? 16. Dobrodošli na žurku. Vidite kako su spremljeni sve i svašta. Divno. Valentina, ciao. Evo, sad ću da ti pomognem. Tako. Biće i biće, znači... Nije nešto pušno, veruj. Da treba da smanjim muziku. Došao sam. Biće! Ja ću da me vremeš. Beši glavu, Aleksej. Znači, se baš lepo proveli što se mene tiče. Meni bilo lepo, iskreno. Ajde, kaj utisci, molim vas.
Pa ne znam, iskreno, bilo je lijepo, osim da su neki zakasnili. Ajde, pravi, zakasnila neka osoba sat vremena, nego 4 sata. A jedna samo osoba. Jedna osoba. I to nije lijepo. Da. Sram ga bilo. Inače, ovako je baš bilo lijepo. Lijepo smo jeli. Ne znam, vidjeli ste što smo jeli. Svi su bili tu, igrali smo, pevali smo i onda smo legli da spavamo. Kad su otišli, mi smo malo pričale, malo govarale, znate, gledale poklone, pa smo išli da spavamo i sada hoćemo da vam pokažemo sve poklone Leontinine. Ajde da vidimo. Ajde. Kako ću okrenuti? Da razmislim. Dobro, znači prvi poklon ćemo da krenemo ovo što mi je majka se kupila. Ajde. Da izradimo ovo što je poklon. Ovo je nebrišno, sve čarape. Onda, majka mi je kupila par odjela zato što mi sad će biti uskoro raspust, pa lijepo vrijeme, pa idemo letnje stvari. Kupila mi je bila ovaj šorts, kao. Wow! Uvijek je bio, kao. Da. Onda, dvije kao neke majice. I te ova, kao, bijela. Mhm, baš je lijepa. I ovo je kao plava, zelena, šta, koja je boja? Tirkizna. Da. Azurna boja. Azurna obala. Da. Onda mi je kupila jedan kupaći, pošto meni treba kupaći jer ja ne mogu više one moje, znači užas. Onda sam kupila jedan ovako kao jedan. Jednodelni? Wow, baš da. Je lijep. Gdje ti je kupila? U Kazidonja. Ja, baš mi se sviđa. Ima i drugi modela koji ćeš me neki... A meni se baš taj sviđa i tako crn. Da, da ga gledaš i mršavnije. Da, da, da. Onda mi je kupila ovaj kačket. Ali je. Pošto sad je moda, kačketi su sad u trenu. Kao. Dobro. I ovu neku običnu majicu crnu. Kao. Pa lijepo. Stvarno lijepo. Onda... Koga ćemo sad? Val. Valentina mi se dosta stvari kupila. Joj, bože, šta mi su kupili? Ajde, prvo. Kupila mi u Sephori kao ovaj blaš od Rare Beauty, kako se zove, od Selene Gomez. Onda je kupila ovaj, kao onaj puder, znaš onaj bijeli puder. Huda Beauty, da. Da, taj je kupila. Divno. Ovo su nešto što smo dobili besplatno. I kupila mi je ovu čokoladu. Pošto mi smo bile otišle u Beogradu, onaj muzej od čokolade. I mi smo čuli da postoji jedna čokolada koja se zove Ruby. To znači ova rode čokolada i prelepa je. I uspjela da mi nađe. I onda ću moći da i pojedem. Predivna, ti znaš da sam ja mislila, pošto je to bilo u Casio Sephora, da je to neka šminka nešto. Ja sam mislila. Ili nešto za kupanje. E, gledaj, ovo mi je kupila, to neki ruž, kao. Air. Kako je? Isto Air od... Beauty. Od Ariane Grande, od taj. Od Ariane Grande, aha. Divno. Divno. Dobro. Gle. Onda šta je? Onda je u Zari kupila nešto. Wow! Mnogo mi se sviđa. Torbe sam dobila koliko hoću, iskreno vam kažem. Sad ćete da vidite. Onda, šta je? Onda uz ove obične kao majice isto da svaki dan takvu bijelu istu crnu. I šta je ovo? Onda to je neka isto majica isto obično kao. Mhm. Da, da, lijepa, lijepa, lijepa. I onda mi je kupila kao... Kako mogu se... Nisu baš ni igračke, ali jesu igračke. Ali uglavnom da znate ove... To su figurice koje ljudi kolekcioniraju uglavnom. I Valentina je znala da ja to sam volila i od kad sam malo da sam htjela to da imam, ali nikad sam mogla da kupim jer to mnogo košta. I onda mi je kupila 4 njih. Znači kupila mi ovaj Olaf, ovu malu sirenu kako se zove Ariel. Da. Lepoticu od filma Lepotica i zvijer. I ovu... Elzu. I to je to što mi je sestra kupila. Stvarno su slatke. Da. A koliko su im glave? Da. Divno. E, zapravo sam ovo mi je kupila zapravo.
Jednu ogrlicu mi je kupila. Da vidimo. To sam nosila sinoć za rođendan. A jeste, da. Ova, kao, zvijezda. Kao, pošto sam ja zvijezda, kao... Da, naravno. Vidite kako je. A, lijepa je, baš je lijepa. Jeste. I to je to. Onda sad ćemo da prijeđemo na koga ćemo. Na vas. Ajde. Ovu prelepu turu smo kupile. Noga. Na traškeje. Ges je. Baš je lijepa. Jeste lijepa. Sve si dobila neke lijepe specifične torbice. Ja sam baš bila u fazonu, nađe, moramo neku specifičnu da je kupim, ona to voli. I baš me sad Valentina iznenadila, jer sam tako u glavi imala neku ludu. Ali ova nam isto bila top, zbog boja. Onda, Maki mi je kupila ovu torbu. Još jedna torba, znači samo torbe sam dobila, znači... Sad imaš za cijelo leto. Da, sad ne mogu da kažem da nemam, ali imam gdje sad da uzmem Valentine torbe, imam svoje sad. Onda mi je uzela ovu suknju. Ej, suknjica se slaže uz ovu torbicu. Prelepo. Mislim da neću ući u nju, ja zapravo ulazim. Kako tu, pa smršala si. Pa je do kostoka. I uzela mi je ovu majicu, sad kao ovako, i onda ovo veže se, kao hop. Baš lijepo. Onda koga ćemo, pa ostalo je samo, a da, onda od Marka i Jace sam dobila pare. I onda od familije Mitrović sam dobila prvo kao ovu narukvicu. Wow. Baš je lijepa, mi se baš sviđa. I... Dobila sam nju. Sad. Prelepo. Baš je lijepo. I za kraj, najbolji za kraj. Čekaj. A gledamo? Da, ljudi. Da. Nije moje. Novo lijepo gledalo. Da. Znači, sad moja vrb. Ja vidim, oni tu ulazi nešto drži. Ja rekao, šta drži oni sad? I otvorim vrata, ono vidim ogledalo, je kao, šta bi ovo donijeli, šta je ovo, šta će meni tu sad? I mi kaže kao, to ti je poklon, je kao, kad ste mogli to da napravite, kad tamo sam htjela, to već ja pitam njih da mi naprave to, znači, baš mi je palo kad treba. I to je to što onda kažem. Prelepo. Prelepo jeste. To je to. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Da. Ako jeste. Lajkujte, komentaršite i prijavite se na taj kanal. Znači, da što brže dođu sad do 2 miliona. I naravno, prijavite se na Leontinin TikTok i na njen kanal, jer moramo da ubedimo da krene da snima češće. Ljudi, dajte ideje, jer ja se iskreno ne znam šta da snimam. Dajte ideje, molim vas. Pišite mi na Instagramu. Vidimo se. Ćao! Ćao!